Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Jel vi prodajete u novinama ove? Ove bube, ove za polaganje ispita je to? Nije to na prodaju, to je na iznajmljivanje. Ha? To se iznajmljuje, ne prodaje se. A što? Pa, zato što, eto, tako je. Ne, mislim, ja sam imao jednu drugu svrhu, nisam htio da polažem ispit nikakav, nego sam htio da to, pravo da vam kažem, iskoristim na drugi, jer to pretpostavljam da je radio frekvencija, jel? To je preko moj putem mobilnog telefona. A šta, zašto vam interes? Pošto stvarno mi ljudi predlažu sve i svašta, zašto im treba... Pa znam, zato vam i kažem. Ja bi to da ubacim ženi u tašnju da znam gde i s kim priča. To se smete. Pa, mislim, možete, znate. Pa što ne bi moglo? Pa što? Nema varijanta toga. Vidite vi šta je ona meni ubacivala u sako? Hoću da kažem, nije to ništa novo danas. To sve ljudi rade, normalni. Da, mene je zvala, znači, na primjer, jedna žena i tražila mi da ubaci mužu u kola, znači. Jel vidite, eto. Čak nije isključeno da to moja žena bila. Ne bi me čudilo, možda. Kada jedna plava, onako suvonjava sa velikim grudima. Ne znam, nisam se ja s njom video. Znači, čuli smo se, ona mene to zove da nešto gospođena. Kaže, ja bi to htjela staviti mužu u kola, da vidimo čemu se tu radi. Nije to meni jasno, dobro. Pa zvala me posle neka, da li to može se staviti u auto? Pa može da se stavi, ali opet je varijanta preko mobilnog telefona i ti moraš da pozoveš i da bude uključena veza, to će da košta. Ona htjela da iznemi na 20 dana jedna htjela na 7, jedna na... Kada im objasnim onda sve, onda promene mišlje. A mnogo košta, jel? Pa iznajmljivanje ti je 30 eura dnevno. 30 eura dnevno? Da. Pa nije jeftino? Pa nije. Nije uopšte. Kako kome? A dobro, i za neku svrhu koja zainteresuje, možda njemu i nije. A kakav je zvuk taj koji, je li to odličan zvuk? Isto kao da pričaš mobilni telefon. Isto? Isto kao da pričaš. Znači ona okrene, ubaci mi u kola, okrene broj moj ili šta? Ja znam da će ona tebi baš da ubaci kola, da li to baš bila tvoja? Ma ne, to postoji mogućnost da to bila, kaže moja žena, tako da moram se spremim ja. Kako se ubija ta bubica, kako se ubija bubica? Kako se nalazi ta bubica? Ne možda je nađeš. Možda je nađeš ako pretreseš kola, ovako ne možda je. Pa čekaj, ako ja ne mogu da je nađeš, kako si ti da je nađeš kada je iznajmljuješ samo te, ona treba ti je vrati. Kako da ti je vratim kada ne mogu da je nađeš? Vrati je na meni, pošto ja uzem njena dokumenta kod mene. Aha. Treba dokumenta i slobodno neko ona mi uzme, ja ću svi da nađem, prodaću njena dokumenta, pa će opet bolje da proći. A prodaješ i dokumenta i radiš i te stvari? Pa ne da prodam dokumenta, nego samo da je ne bi vratio dokumenta, razumete? Aha. Znači, obično ljudi bave se prevarama, znate gospodine, znači uzme ti bubicu pa te zezda, da ti falsifikovanu ličnu kartu, ili ti da falsifikovan pasoš, ili ti da falsifikovan nebitno podatak neki od sebe. Da, jasno. Imam svog drugara koji radi u policiji, onda on to meni lepo nađe, pa onda ja odem kod nje i to uzmem i naravno ne ima priču prije što se bavi prevarama ili se bavi on prevarama nebitno, razumete? Sve razumem, znači povezan si s policijom. To sam povezan, to nije ni bitno, nego ću da... Kako nije bitno, bitno je jako, izvini, ako treba da nađemo oko žene moje tamo, ja moram da... Šta ćemo ako je ona to meni uzela, ako to meni bude uzela, ovo to tako liči na nju, da ne mogu da ti... Dobro... A šta ako vam bude uzela? Pa šta, uzela to od tebe pa je stavila meni u kola? Pa dobro, to je njena stvar, da li će ona da zbavi? Kaka njena stvar, to je moja stvar, znaš šta ja radim po kolima? Ima dosta žena koje zovu, ima dosta muškaraca koje zovu, koji žele to, ali u principu ta bubica ide više za varijantu da neko je da polaže ispite ili da neko nekoga, da neko ide neki nešto da radi, otkud ja znam, znači stavi u, ona se ne vidi da neko s nekime priča i da neko nešto čuje, a čuje glas i ne vidi se, razumete? Razumem, pa ja sam isto hteo to njoj da uradim, samo da je preduhitrim, ali evo vidiš. Ja da stavim u tašnu ili je li to, kad se stavlja u tašnu, se to čuje sve najnormalnije ili ovaj... Više se čuje mikrofon koji se stavlja oko vrata. Pa to. Jer se čuje to lepo, jel ovaj, ili mora se zakači iz polja? Pa ne mora s polja, može ispod. Je li to malo, onako, baš sasvim? Mikrofon je mali, ali se on kači oko vrata i stavlja se, ali može ispod jasno, ispod čega, bilo čega. To mi je važno. Svega, znači, svako za svako, ljudi pitaju za sve i svašto, znači, neko za ispite, neko za tako te, znači, špioniranje muža, žene, znači... Ja bi to... Naprimjer, treći muškarac koji hoće špionirati ženu, znači. Eto ti, špijunski narod, sve vole sluša jedni drugi šta rade. Pa to je strašno. Neverovatno. I to najčešće bračni parovi, ili tako? Bračni parovi, znači, ili muž, ili žena, znači, hoću ja njemu kola, hoću ja njemu da stavim u jakno, hoću ja njemu da stavim u sako, hoću ja njoj da stavim, da negde ušijemo u haljinu, pa da uradimo ovo, uradimo ono, znači, ono, pa dobro, može, ali... Opet nelogično. Drugim rečima, tebi je to, prijatelju, stalno u iznajmljivanju, je li tako?
Pa ide, nije to samo meni, kogod radi s tim ima toga. Nekad ide, nekad ne ide, nema to pravi. Aha. Dobro, hvala ti, pozdravljam te. Izvijem.